Zahvaljujući zajedničkim sredstvima Kancelarije za javna ulaganja i opštine Šid, u Ilincima je danas otvoren potpuno novi objekat zdravstvene ambulante, izgrađen po svim savremenim principima gradnje i energetske efikasnosti. Meštani ovog sela dobili su novi, savremeni prostor u kome će uslovi za pružanje zdravstvene usluge i nege biti na mnogo višem nivou nego do sada. Zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije preko Kancelarije za javne ulaganja, koja su preko 22 miliona dinara, opština Šid je posle sprovedenog postupka pre dve godine započela izgradnju ove ambulante zbog pre svega korone koja je u tom periodu bila u punom mahu. Radovi su otežano išli, međutim uspeli smo pre nekoliko meseci ovaj objekat da stavimo u funkciju, a danas, zahvaljujući pre svega direktoru Domu zdravlja i vrednim marljivim lekarima, medicinskom osoblju, ovaj objekat je osposobljen za upravu. Direktorka Doma zdravlja Šid Vesna Lukić uputila je reči zahvalnosti za novi objekat koji će kako medicinskom osoblju, tako i građanima pružiti bolje uslove za lečenje i zdravstvenu negu. Što se tiče samog projekta, obuhvata površinu od preko 120 kvadratnih metara, opremljen je apsolutno po svim nivoima energetske efikasnosti. Objekat poseduje ordinaciju koja će od danas da radi lekar, poseduje previjalište, kartoteku, odnosno šalter i savremeno opremljen mokri čvor. Tako da mogu slobodno da kažem da meštani Ilinaca od danas, a i mi zajedno sa njima, zaista možemo da budemo ponosni što je jedan ovakav savremen objekat sa potpuno novom opremom stavljen u funkciju i zaista imaju čime da se ponose. Uz lekara koji sem Ilinaca pokriva i sela Vašicu i Batrovce, meštanima će svakodnevno na raspolaganju biti i jedna timska sestra. Oko 500 Ilinčana od sada će pregled kod lekara opšte prakse moći da obave u svom selu. Zgrada ambulante je od velikog značaja za naše selo i naše meštane. Napokon će lekar moći da radi u adekvatnim uslovima, a pacijenti dobijati što bolje uslove, kako i zaslužuju. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi na neizmernoj podršci, kao i Vladi Srbije koja je finansirala ovaj projekat. Dom zdravlja Šid će i dalje u saradnji sa lokalnom samoupravom i nadležnim ministarstvom nastaviti da osavremenjava kako prostor u kome rade njegovi zaposleni i u kome se pružaju zdravstvene usluge građanima, tako i sredstva za rad, opremu i razne merne instrumente i aparate u interesu i za dobrobit svih nas.